U današnjoj video kolumni komentarisat ću jednu pesmu koja je vrlo aktualna sada u petom mjesecu, znači danas je maj mjesec 2019. Mnogi srednjoškolci su pod velikim pritiskom da idu da upišu fakultete, tako. Ja nisam pristalica i ne preporučujem upisivanje tih fakulteta, jer tu vajde nema, tu ništa pametno ne može da se nauči. Sjećam se kad sam ja upisivao elektrotehnički fakultet, ja položio prijemni, sam srećan, došao na šalter da izvadim indeks i dvojica onako starih studenta sede sa strane, gledaju mene i smeju se. Ja rekao, šta vi gledaju? Rekao, šta je bilo buzdovanje? Rekao, šta se smete? Kaže, jesi ti brucoš? Rekao, jesam. Kaže, i mi smo se tako smijali kad smo se upisivali na fakultet. Kaže, bili smo radosni kao ti, kaže. Pa te gledamo, kaže, i ono, sjetili smo se sebe kakvi smo mi bili tako isto radosni kao ti. Rekao, što? Rekao, ste se pokali? Kaže, pokali smo se, kaže. Žestoko smo se pokali. Rekao, znači da ste na mom mjestu ne biste se upisivali. Kaže, za živu glavu se ne bi upisivali. Ja rekao, budale neke. Ja se upišem stvarno na tehnički fakultet. I vidim da je to blejanje. Blejao sam tamo 4 godine. Pa sam na 4 godine napustio. Jer sam vidio da je teško blejanje. Tako da, ova pesma koju ćete sada da čujete je pesma jednog mladića koji je upisao goveđi fakultet, ali se pokajao, hoće da napusti fakultet, ali ne može, skočila familija, svi, moraš da završiš, moraš da imamo mi akademskog građanina u porodici. Ja ću da odvojam od usta samo da se ti školuješ. Posle budeš rob, ne znaš ništa da radiš, ideš kao gluva kučka, tražiš da te neko zaposli. Dakle, ljudi od fakulteta vajde nema, nađite pametne stručnjak je da od njih nešto naučite, kao što se radilo u stara vremena. I evo da čujete ovu pesmu. Pesma se zove Džemper za vinograd. Pazite, Džemper za vinograd. A peva Miladin Šobić. Miladin Šobić. Ja sam čuo ovu pesmu još dok sam bio klinac, ali nisam mnogo obraćao pažnju na nju. Međutim, sad sam se setio te mnogo dobre pesme. I evo da čujete šta kaže Miladin Šobić. Znači, pesma Džemper za vinograd. Znači, vrlo poučna poruka srednjoškolcima i ostalima koji su zaglavili na ovim ateističkim goveđim fakultetima. Pazi pažljivo reči. Ponekad poželim da ostavim studije i upišem neki zanat. Ponekad poželim da ostavim studije i upišem neki zanat. Pa da budem pekar, limar, mor. Da budem pekar, limar, da budem pekar, limar ili moler, da ukrotim struju i naučim da popravljam bojler. Znači, ponekad poželim da ostavim studije i upišem neki zanat, pa da budem pekar, pekar, limar ili moler, da ukrotim struju i naučim da popravljam bojler. Pazi dalje. Da budem dimnjačar i donosim sreću, budem majstor za frule. Ili da budem dimnjačar da donosim sreću, ili da budem majstor za frule. Pravi frule, brate. Da pravim servise i duvam u staklo, ne morak na fakultet, pa mi se omaklo. Da pravim servise ili duvam u staklo. Pravi posuđe od stakla. Ne morah na fakultet, ali mi se omaklo. Nisam morao na fakultet, ali omaklo mi se, zeznao sam se. Yeah. Ne morah na fakultet, ali mi se omaklo. Omaklo mu se. Ispalio se. Ali možda se spasi, ima šanse. Pazi dalje. Kaže, čudio se meni drugar, šta ima tu da mi smeta? Šta meni smeta? Što on, da bi bio Bog i glavni,
mora svršiti tri fakulteta. Dođeš tri fakulteta, budeš buzdola na kup, tri fakulteta si završi. Kako kaže moj stric Mišo Miljanov, kaže, nema budale dok školu ne završi. Eto, ovo je to. Slušaj sad ovo. A zar ne bi bilo ljepše sad misliti na vinograd? A zar ne bi bilo ljepše sad misliti na vinograd? Prirodni ambijent, na vinograd. U ljubavi biti s njim, kao dragom dičiti se njime, čuvati ga zime. A zar ne bi bilo lepše sad misliti na vinograd, u ljubavi biti s njim, kao dragom dičiti se njime, čuvati ga zime. Zato se pesma zove Džemper za vinograd. Da čuvaš svoj vinograd, da brineš o njemu. Izvor života, izvor hrane, najlepše piće. Faraoni su nekad i vladari pili sok od grožđa. Iscedi se sok, pije se. Sok od grožđa, najbolje piće. Gleda da mnogi žele imat kola, snažan motor iz Japana. Izgleda da mnogi žele imat kola, snažan motor iz Japana. Kao Saki Suzuki, ne, tako. Se mogu piraju. Je stolične karte, kola, televizor, postaviti život, gledat ga u retrovizor. Mesto lične karte, kolor televizor. To je plazma ekran, 3 metra prečnik. Gledaju Barcelona, Real, tako. Mesto lične karte, kolor, televizor, ostaviti život, gledat ga u retrovizor. Znači, ceo život ti je gledaš u retrovizor. To šta vidiš u životu, to što vidiš u retrovizor, provodiš vreme u kolima, tako, po ceo dan. Vodiš kola, ti si frajer. Ostaviti život, gledat ga u retrovizor. To su ovi moderni mučenici, voze kola. Zašto ne bi običan polje male stvari, zašto svako mora biti glavni? A zašto ne bit običan voljet male stvari, zašto svako mora biti glavni? Glavni u lošim stvarima, naravno. Voliš male stvari, materijalno. Uložiš u duhovne stvari, to su velike stvari. Da imaš slobodno vreme, ne da budeš rob. Uložiš u prijatelje, u dobre ljude, to je najveće bogatstvo. Šta to lepo ima obraz zakrpljen sa flekom? Izgubio si obraz, prodao si se. Bio si buzdo, završio si goveđe škole, ne znaš ništa da radiš. Ne možeš da se izdržavaš, onda moraš da se prodaš, da budeš fukara. Tako. Radiš u nekim goveđim novinama, satanizuješ ljude, hapsiš junake, plaćeni ubica budeš. Šta to ima obraz zakrpljen sa flekom? Zašto sa tugom gledam za nebo, ima obraz zakrpljen sa flekom? Zašto sa tugom gledam za čovjekom? Šta to lepo ima obraz zakrpljen sa flekom? Šta to ima lepo? Izgubiješ dostojanstvo, izgubiš ove. Zašto sa tugom gledam za čovekom? On vidi da ljudi propadaju. Žao mu je. Zašto? Zašto sa tugom gledam? Gledaš te mučenike što studiraju te goveđe fakultete, sutra robovi, idu u inostranstvo. Ću završiti tri goveđa fakulteta, bit će baja, gazda, bog. Bit će rob u tuđoj firmi. Da bi bio bog i glavni želi svršiti tri fakulteta. Nema toga vajda fakulteta, blejanje. Da ne bi bilo lepše misliti na vinograd, na imanje, na prirodu. U ljubavi biti s njim. Kao dragom dičiti se njime,
čuvati ga zime. Brineš onome što ti je Bog poveri. Prirodi živiš. Razumiješ? Malo održavaš, samo raste od sebe. Bog podiže. Budeš svoj gazda. Bog je stvorio čovjeka živi u prirodi, ne da živi u kavezu i da bude rob. Znači, ako hoćete da budete robovi, idite na goveđe fakultete, ako hoćete da budete gazde, da uživate u prirodi, da imate slobodno vreme, naučite nešto da radite. Na fakultetima se ne uči da radite, na fakultetima učite gluposti koje nikad neće trebati u životu i posle kad završite, onda se zaposlite i učite od inženjera i ljudi koji znaju posao, učite još nekoliko godina, pa odmah dođite pa učite kod ljudi koji znaju da rade. I pokrećete privatni biznis. Znači, slušajte poruku Miladina Šobića i pesmu Džemper za vinograd. Najtoplije preporučujem svima onima koji planiraju da se upišu na ove artističke fakultete, a onima koji su se već upisali, kao Miladin Šobić, ponekad pomislim da napustim studije. I vi ste 1000 puta pomišljali o tome, treba da preduzmete pravilan korak, da batalite to blejanje i da se učite da radite, da preuzmete sudbinu u svoje ruke.